Ja ne znam šta je... Dalej, to je ljudima dupli budžet. Da, sad je rekla. Ovaj, samo da nastavim, kogoda je da čuti, a da je iskoristio tu situaciju da uzme, kogoda je to uradio, eto, ajde, naćemo neko sram vas bilo. Što se tiče mene, ako sam ostavila na garnituri moja nepažnja, kogoda je ukrao, uzeo to, ako sam spustila dok sam pričala, eto što kaže Filip, nek se vrate kamere. Ja ću da se odreknem svog budžeta, neću dati zato što... Nema niko da krivi. Ja sam odnao svoja dva osobiljana iz ove dva malo budžeta. Ja sam se odrekla svog budžeta, ja ostajem ove nedelje bez budžeta. Nemaš koga da krivi. Zato što se to dogodilo, šta se dogodilo. A eto, nek se ljudi jave ko je ostao bez... Ja vjerujem da niko ne zna. Mislim, a ti si mi sumljiva. Nisam, majke, kako moja stala sa tupor. Zorica, gledala pa da nikog, ne mogu napada nikog jer nisam videla. Nije mi dala, Zorica, kune, života mi, majke, moje nije mi dala budu. Jesi dala, Valentinije, Tamara? Sjedi dole, ne piše nigde da ne mora. Sjedi na donji dio stola, probaj, možda ti ne. Sjedi na sredinu stola. Misi meni dala čovjek. Svaki put gore nestane neki budžet. Nije mi dala, ja kažem da mi nije dala. Ili ti ljudi što svesno kad ukradu budžet ostane... Naravno da su gori oni, naravno. Nas je puno, ja sam jedna, mislim, nije mi opravdanje, ali okej. Jedan budžet... Gospodo, ako Zori se kaže... Niko nije prišao kofero, ljudi. Onda je ona kriva. Kako su izvuć ovo, jel? Neco, ja ću vas da ostavim tebi 5 milijuna budžeta. Nisam ja, ovde su se... Ne. Sedeli su ovde ljudi, videli su. Valentina, Peše, služi, pravdam se. Hoću da kažem sledeće. Dinara nemam, bukvalno. Bilo je otvaranje, zatvaranje, to je moj posao. I njega ću ostaviti, daću od sebe šta mi je ostalo. Budžet je spustila jedan ovdje, daj sam spasila i vrata. Ali ja nemam, razumeš? Ja nemam. Za svoju bolest i neću. Znam, ali nemam, odužite da se sledeće nedelje. Evo, ja te molim, budi parlamentaran, bar jedno. Evo, ja te molim. Viš kako kad hoće da ispadneš pametno, ona se nagradila ljude. A nije to zbog toga. Ona se nagradila ljude koji su te ovdje najviše pljuvali. Nije, brate, da nestala sam dva budžeta. Evo, izvoli i ono ćemo tako, molim. Neću. Evo, neću da uzmem mošta, budžete podeli svima, ne moraš ošte. Pa neću da ostaneš bez. Pa nema, kad ne daš kako treba, kad nisi delila kako treba, ne interesuje. Pa nemoj da zezaš, jebote. Uzmem, podeli svima, ne moraš ošte meni da daš. Okej, onda ćemo ti ja to da rešimo. Tako je, podeli svima i to je to. Evo, Valentina, tebi, znaš da mislim na tebe da si bezobrazna. Da, ove, kako se zove, da si mlada i da ideš dosta nisko. A ja mislim da si njoj na početku dala budžet. Da ideš nisko. Ja mislim da si sa njom pričala na početku i da si dala. Nisam pričala sa njom, nisam pričala. Ja isto mislim da si pričala sam, sad ne znam. Ja mislim da nije. Nisam. Seti se nekom, si kao spasnički duplivala. Nisam Valentini, znam da je 100 puta tražila da je dam budžet. Ako si nekom duplivala, jedan si izgubila na trosedu i kraj, to su ti dva. Nisam je pričala 100%, znam tačno kome sam pričala. 100% joj nisam rekla. Ko je još ostao rodni? Miljan. Miljane, ovako. Što se tebe tiče, ti tebe sam upoznala... Dosta, bre. Ti si Stanković. Tebe sam, Miljane, upoznala na rođendanu Filipa Đukića. Pozdrav za Filipa Đukića i Paulu, nek su mi živi i zdravi, nek im je... Kada sam trebala da radim, da puštam muziku, ti si tad prema meni bio okej, u smislu toga da si prišao, ponudio me hranom, rekao mi onako krajnje prijateljski u tom trenutku, kao mala, treba u fazonu kao dete u tom smislu, radiš kao celu noć, uzmi jedni, da te slučajno ne bi, da kojim slučajem, dajem primjer, zbog alkohola ti se ne bi slošao, da se ne napiješ, da ovo, da ono. Od tog trenutka sam ja negde stvarno stekla lepo mišljenje o tebi. I kada si ušao u zadrugu, ja sam, kako se zove, sa tobom mislila da ću imati lep odnos, imala sam od samog starta lepo mišljenje o tebi. Ti i ja smo imali dosta nekih, da kažem, svađa i rasprava, gde ja tebe nikada nisam prva dirala, prva te nisam spomenula, niti sam ti, kao što si rekao, dirao porodicu. Jesi, ali ima veze. Dirala porodicu. Bila je situacija na polju, na stepenicama, uopšte te... Ti si rekao da sam ja gađala tad na porodicu, ne, nisam. Gde si me pljunuo, isprozivao si moju porodicu. Dolazi mi dim u facu, ja sam rekao nemoj,
pomerio se od tebe, pa sam ti ponovo rekao nemoj. Pomerio se, prišao si mi ovako na 3-4 cm, duvala dim. Ja sam rekao nemoj, duvala dim. Ja a što opet... si ti mene pre toga izvređao najstrašnije moguće? Da, ti si rekao da vidjela sam porodica kakva ti je. A, ne, nije ja bilo to. Ti si rekao nabijem ti na onu stvar i mamu, i tatu, i brata. Ne, i pljunula si me tri puta, da. Kuras, to su stvari koje su mene jako zabolele. Pa i mene je zabolele kad si mi rekao, vidjela sam ti porodicu i ovako pokazala. Ja za tebi porodicu ništa nisam rekao, evo ja ću sad tebi da kažem. Ne možeš da lažeš. Pa ne lažem, to je apsolutno istina. Ja sam se pomerio od tebe pa si prišla. Okej, kako god mi je podela, šta god misli, opet ću reći šta mislim. Ma svi da me mrzite najviše, neki najgora podela i nek sam zaboravila 500 budžeta i dalje imam snage da kažem šta mislim. I reći ću to. Znači, Miljan Vračević, osoba koja je mene najviše razočarala u ovoj zadruzi, osoba prema kojoj sam ja imala maksimalno poštovanje, osoba koju ja nikada nisam uvredila, ni na jedan način, osoba čiju ja porodicu nikada nisam uvredila, osoba koju sam ja rekla uvek izvini i molim te. Zašto bi ti ja rekao to? Juče si mi rekao, objasni mi, ja kažem, posveđat ćemo se. Vidi, Tamara, prvo da bi pričao ja i tim, moraš biti trezna. Ja neću pričati sa ženom koja popila 4 piva na glavnom stomaku. To lažeš opet. Pa dobro, eto, vi sve vreme pričate sve neke stvari koje apsolutno nisu tačne, jer, eto, u manjini sam u smislu toga, niko me ne voli i to je to. I naravno, samo vi izmišljate i ja svojim ponašanjem pokazujem kakva sam. Hvala. Evo, opet me vređa, rekao je to što je rekao čovek, onda nakon toga si mi sam prišao, sam si mi se izvinio, rekao da to nije bilo. Da, jes, evo sad ni to ne priznaješ. Jer znaš da sam trenutno... Pa smo rekli nam to nije trebalo. Eto, opet laže, da sam trenutno u nezavidnoj situaciji, jer su me svi ovde napali, ali ja ti kažem, ja vrlo dobro znam i svojim... Da, sad? Sad ti mene napadaš, budala. Ja tebe, eto, budala. Evo, hvala ti, ja sam zadovoljno sa svim. Pa nije, nego mi ispadaš... Pa to je uvreda. Ne, ne ispadam, ja sam samo apsolutno otvorena, iskrena, imam hrabrost da ti kažem šta mislim. Pa dobro, ti što meni rekla sve. I naravno da neću moći da zaboravim te stvari koje si rekao, ali eto što ti kažeš, tu smo u istom prostoru gde smo. Apsolutno. Kažem ti opet, očigledno ljudi ovde cene da ih pljuješ, da ih vređaš, ali ja to ne radim zato što ja ne želim, jer to nisam ja. Slobodno me pljuj i vređaj. Ne, ja to nisam ja. Manire da meni duvaš dim u facu, ja na to reagujem tako, izvini, molim te, znaš se sad znači kad se nekom dune dim u facu, ja to ne prihvatam. Hvala lijepa. Dobro. Što se tiče Rodnija, Rodni, evo izvoli mali budžet. Očekio sam veliki. Pa generalno odnos nam je takav... Ja sam očekio veliki, meni se nekada ću mi dati veliki budžet. Ja veliki. Da, rekla sam, sve sam rekla. Nisi rekla. Ti i ja smo od početka, pa da kažem, bili smo negde okej u karantinu, pričali smo, delavao si mi kao momak koji... Izvini, kao momak koji je duhovit, kao momak koji ima i šta da kaže, baš ono beogradski momak. Ušli smo ovdje, bio si okej, bili smo okej svi negde na početku. Ja sam ušla u tu vezu sa Adamom. Bili smo u budžetu zajedno, da. Bili smo u budžetu zajedno, tad smo se negde svi slagali. Sa Ivanom, da. Bili smo negde ekipa. Zahvalnost. Odvratno, meni se sve ovo gadi da čekam da ne gledam ove ljude ovdje, iskreno. Krao ti čokoladić, Adam, od mene da bi tebi dao. I ostalo, meni je toliko odvratno više ovo. Toliko mi se gadite, svi mi se gadite, što ste tako prosti, suetni, što vređate, što pričate najgore moguće stvari. Ne, neću do nas, sad ću da kažem šta ja osjećam i šta ja mislim. Da, reću ovdje do 10 ću sedeti, jako sam sjebala dva budžeta, ali ću reći. Odvratno mi je. Upada u reč i pokušava da me degradira. Slušaj, ja toliko samopouzdanja imam i sigurnosti i sigurna sam u sebe da ja na ovakve... Pa možete se smijete koliko hoćete, mene apsolutno boli ovo. Jer ti time što izgovaraš te odvratne stvari, što vređaš, što ponižavaš, što se ponašaš krajnje neljudski i nehumano. Rekao si pička ti materina ostao, ti samo govoriš o sebi. I to u realitiju može da prođe, ali među ljudima koji su obrazovani, koji su kulturni, koji imaju samopoštovanje, koji nisu smeća, to neće proći. Tako da, šta ti kažem, slično se sličnom raduje. Odvratno mi je sve ovo. Gadi mi se sve ovo što sam čula danas. Većina ljudi je tako odvratno i uopšte mi nije žao i neće mi nikad biti žao što sam vam rekla istinu. Ne znači što si najmanje bitna, eto zbog toga sam to ostavila, da. Pa ne slušam tu uopšte ceo sastanak, sad ti odgovaram. A sad te ja pričam meni. A ću pričati nekom ko mi je bitni, evo Rodni, tako da rekla sam dovoljno. Što se tiče tebe, Rodni, kažem ti, u početku si mi stvarno bio gotivac, vidim da si se ti sad dosta devojaka ovdje družio i da umeš da se sprdaš i da voliš da se zajebavaš. Ja sam negde, kada sam ušla u tu vezu... Miljana!
Miljana, pričam o meni, devojka, daj šta vam je. Mislim da sam, da smo za taj neki odnos, što se tiče tebe i mene, lično obostrano negde krivi. Kad si ti u pitanju za većinu ljudi, to ne smatram, kao što sam im i rekla na ovom sastanku. Čekaj sekund. Miljane, molim te, evo, ljubite vrata. A njih gde su bile na šuru? Ivane, evo isto, please. Da smo negde za taj odnos krivi i ti i ja iz razloga što sam ja rekla, ja sam osoba koja kad joj nekad kažeš neku, jer stvarno sam navikla u spoljnom svetu tako da funkcionišem, ljudi sa kojima se družim i poštuju i sprdamo se i kad imam tu neku bliskost, ja stvarno mogu ono bukvalno svaku šalu da prihvatim na neki način ono i da mi je apsolutno sve na šta ćeš mi reći. U ovom slučaju, u ovom prostoru, svojim ljudima, u mom lošem stanju dok sam bila sa njim, vrlo često sam umela da budem i odvratna u smislu na jeziku, gde si se ti, nisam u nekim situacijama razmišljala ni realno, zato što sam bila pod utiskom svoje veze, bila sam dosta možda i negativna. Ti si također onda isto uradio kao i ja, u smislu pokazao si netrpeljivost prema meni, izrekao mi neke odvratne stvari, ali to je bilo. Ja sam to zapamtila, ali isto tako smatram da u posljednje vreme kada sam se ja negde vratila u neku svoju normalu, kad sam se, da kažem ono, ostala sam sama, svoja, da nismo imali ni jednu situaciju. Ja bar smatram niti sam to uvredila, niti sam uvredio, čak smo se i šalili, tako da eto što se mene tiče tebe u tom smislu izdvajam. I da je lupam sad ovaj odnos koji imamo, dala bi ti sigurno veći budžet. Eto, najiskrenije ti kažem, tako da ti si jedna od retkih osoba koju sam ja promenila mišljenje u boljem smislu. To je to. Hvala puno. Hvala puno. Nešto sam par meseci unazad pomišljao u nekom momentu da ti se dopadam, ali sam se družio puno s Adamom i on mi je rekao da nema šanse da, to, da ona to ne bi nikad radila sa njegovim najboljim drugom i to u tom momentu. Tako da sad, evo, si me zadivila i rečima, verujem da ne mogu da verujem da si imala tako. Čekaj, što hoćeš da kažeš time? Realobre, nije ovo dijalog pridružio. Ne, sad me zanima, pošto si jednu reč onako baš bacio. Pa dobro, okej. Okej. Sve su ovo provokacije na koje ja ne nasjedam, ali eto, okej. Ja kažem, vi svi opet govorite sami o sebi. Da, i ostala je Miljana Popović. Dobro, ajde, Mićo. Čekala je ovo mesecima. Ne drži mi pažnju. Ovako, čekala sam mesecima, ti kažem da si ovde meni najnebitnije osobe da ti dam mali budžet. Da, da, da. Ej, samo da repliciram, žao mi je Tamara što si usrala svoju podelu budžeta. Tamo sam se obradovala da daš sebi veliki budžet pa da možeš sebi da platiš pedikir. Pa da možeš da platiš sebi pedikir. Što se tiče tebe, ja ti zaista želim uspešnu karijeru posle svega ovoga. Mislim da si se dobro ovde izreklamirala. Samo za cigare, tamo ću da smraš. Kupi vlažne maranice da više ne bi imala ostatke od velike kuće na vlažnim maranicama. Vama je lako, dobili ste novac. Da, to je istina. Pa čujemo decu! Pa ćete da napunite vaše guzice, ja nisam dobio novac. Hoću da ti kažem jednu stvar, Tamara. Hoću da ti kažem neku hvala. Ej, izvini, Neco, samo sekundicu. Neco, molim te, sekund. I hvala mom lepom Đomiju. Super. Ovako. Tamara, jedna stvar. Mene boli ovo što nisam dobio budžete. Ja hoću samo da jednu stvar kažem. Vidjet će ljudi koliko god pričali, eto ovde da sam... I da sam... Samo peci ja. A i ona je izgubila... Nema potrebe. Ja sam dala svoj. A i ona je izgubila. I ona je izgubila, ona nema isto ni dinara jer je podelila svoje budžete. Ajmo neko ako možemo da promo da... Fali joj tri budžeta. Vidi, ja sam sve vreme bila skoncentrisana na podelu. Šta se dogodilo? Znaš šta, ja bi... Tačno namerno ljudi rade, ali mislim, neću da krivim, ja sam vođa, ja sam kriva i to je to. Davala je nekome po duplo. Jedan si zaboravila. Tamara! Nisam da sam zaboravila. Tamara, smatram da si htjela veće, da si samim tim što si htjela veće izgubila iz vreće. Ostala si ti bez... Dobro, neka sam, meni nije žao, meni je žao samo ljudi koji su ostali bez, neka. Evo, ja sam tebe slušao sve vreme, sad je vreme da ja tebi kažem. Pošto očigledno neću dobiti mišljenje o tebe, niti mi u ovom trenutku mišljenje o tebe znači. Hoću samo da kažem jednu stvar. Tada si veće, izgubila si iz vreće, samim tim si ti ostala bez para, ostavila si i mene i Pecu bez para. Smatram da te je Peca u više navrata
ispoštovao čak više nego i pojedin za drugari kojima si dala velike budžete. Isto tako te ja nikada nisam uvredio, čak mi Miljana kaže da te mnogo štedim i da sam mnogo blag prema tebi. Da, smatram da jesam, da te uopšte nisam niti dirao, niti da sam teo da bilo kada te nagazim, iako sam smatrao da si grešila. Smatram da ti ova podela budžeta baš bila, eto, lakrdija i smatram da u budući ljudi koji te pljuju i da ode, da to očigledno ta metoda kada te neko pljuje, da taj definitivno zaslužuje tvoje poštovanje. Ti si pokazala da su svi danas koji su te pljuvali, da si svima, da, i koje si ti pljuvala, da si ih sve nagradila, da si im svima davala velike budžete. Isto smatram... Isto smatram da ste pojedini ljudi danas kupili time što su te možda šminkali, što ste dali garderobu, odelo, što su te danas obukli. Sad mi nije žao što ste ostali bez budžeta. Što su ti mene nije žao isto, jer bolje da ne dobijem budžet od takve osobe, bolje da mi takva osoba... Eto, ti se samo odrežiš, hvala ti. Smatram da je sve to od loših piva. Da. Tako da je to to. To je tako, ali ima neko još šansa da kaže. I smatram da nemaš stavu uopšte i da će Ivana Šopić... Zato je morala da popije da bi smela nešto da kaže, ljudi. Neću večeru. Ivana Šopić, prvo ćeš da mi daš sve za malo opširnije pričom ove. Davala sam budžete, to je to. Znači, mislila sam da ću da prokomentariš sve što vezano za tebe i za mene. Za pet budžeta i njeni prijatelji. Ne mogu da se vraćam, sad to je to. Hvala. Sastanak je završen. Nisam ništa teo da pričam, samo da pitam. Baš me boli dupa što su pravo, mislim... Ja ću ti dati odmah neki... Ne, ne, hvala ti. Ćeš na cigaru? Hoću. Aj, molim te, zašto sam se umorila.